tačno u ovom dvorištu ove predivne škole tada pred 50 godina. Znači, 1. septembar, isto ovako sunčani dan, neverovatno. Znači, kao i danas, jako uzbuđenje, kao i svakog 1. septembra za sve učenike, ali to su posebne emocije, zaista. Ja sam u ovoj školi, braća Ribar, tada, u tadašnjoj državi, došla 1. septembra sa mojom sestrom, zato što je ona učila ovde. Tako da, bilo je zaista jako uzbuđenje, neverovatna toplina je bila, toga se sećam, da su jako srdačni svi bili, da je ovo dvorište, ne znam, danas sam se rasplakala baš. Neverovatne emocije kad doživljavaš isto ta osjećanja. 50 godina. Mi smo učili 1. i 3. razred, 2. i 4. na srpskom jeziku. I u tadašnjoj državi su sve etničke pripadnosti imale mogućnost da razvijaju svoje posebnosti. Gradio se suživot i jedno razumevanje gde nije bilo naglašavanje tih posebnosti. Tako da je bilo u stvari jedno bezbrižno vreme. Sa mojim školskim drugarima, znači još iz moje prve matične škole, braća Ribar, smo u kontaktu i do dan danas komuniciramo. Tako da mislim da je neverovatan osjećaj to što smo imali tada mogućnost da učimo na srpskom jeziku. Kasnije, 4 godine sam provela u ovoj školi, braća Ribar. Tu počinju i moji možda muzički počeci, zato što učiteljica razredna od moje sestre, divna, profesorica muzičkog, je tada vodila hor i predavala muzičko, tako da pevala sam kao solista. I na neki način me je to uvelo isto u moj muzički svet kasnije. Tako da dvojno su sada povezani svi osjećaji, zato što da, ovde sve počinje. Mislim i iz ovog školskog dvorišta. U to vreme imali smo previše slobodnog vremena, znači nije bilo telefona, bila je zaista komunikacija, pronalaženje kako bi to slobodno vreme iskoristili, tako da bile su igre neverovatne. Znači još uvek se sećam i još uvek održavam ta prijateljstva da se, znači ono druženje ispred zgrade, jeli, u to vreme, znači svakakve igre. Družili smo se, bilo je to i za divno čudo dogovarali smo se, našli smo vreme kako da se nađemo, bez telefona, ali sećam se bio je fiksni telefon i tako da iz svih tih drugara i kasnije iz Pestalocija, iz škole i braća Ribar, to je bila ta komunikacija, da, predivno jedno vreme. Kasnije sam 4 godine provela u osnovnoj školi braća Ribar, kad su se ukinule srpske paralelke, nastavili smo u Pestaloci, Johan Heinrich Pestaloci. Tako da posle još 4 godine i isto tamo razredna srpskog jezika, Milica Milošević, osjećali smo zaista neverovatnu slobodu, bezbrižnost, jako lepo vreme, ali izlasci, ta druženja, to je nešto što mi nedostaje. Nedostaje možda i ovim generacijama sada, ali ne znaju drugo vreme, ali to je bilo posebno. Tako da, jako sam srećna što sam doživjela to. Pored mog muzičkog univerzalnog jezika, koje je muzika, za mene jezici su mi zaista bili bogatstvo. Znači kasnije, zato što, eto i mislim to što sam u Makedoniji učila na srpskom jeziku, to mi je više u startu dalo neki za kasnije neku bazu i da, bogatstvo je, jezik je bogatstvo. U porodici se negovao srpski jezik, moji roditelji su poreklom iz Crne Gore. U Makedoniji su došli poslom,
Otac je građevinski inženjer i tada su gradili, na početku je to bila čuvena brana Globočica, znači moja sestra je zato i Brana Kastratović, tako da posao je jako bitan, tako da kasnije smo ostali, mama je isto arhitektonski tehničar, radila je u Makedonija projekat, tako da smo ja i sestra rođeni u Skoplju. Negovao se uvek srpski jezik i od literature do mi dan danas pričamo na srpskom jeziku u porodici. Imala sam tu mogućnost da posle ovog školovanja u Skoplju nastavim srednju školu i izuzetni konzervatorijum Petar Iljič Čajkovski u Moskvi. Prvo je ovde bila 6 godina niža muzička škola u Skoplju, posle sam 4 godine u CEMŠA, centralna muzička škola, kod profesora Sjavuša Gadžijeva. Kasnije sam na konzervatorijumu Petar Iljič Čajkovski, 5 godina je tamo studij, tako da kod profesorice Ljudmile Rošine. Kasnije sam radila kao samostalni umetnik 3 godine, vratila sam se ovde i 5 godina radila u istom tom centru Ilija Nikolovski Luj i završila postdiplomske magistarske studije u klasi profesora Borisa Romanova. Imala sam priliku da čujem od Richtera, Gilasa, Horovica. Znači, to su zaista veličine neverovatne i to su momenti gde zaista sam presrećena da sam imala tu mogućnost da živim, da radim, da učim u Rusiji. Sa Sihanom Badivuku sarađujemo, znači još iz Moskve se poznajemo, studirali smo zajedno. Međutim, evo sad srećom i ona živi u Skoplju. Ja sam se kasnije preselila u Sloveniji, ali nas vezuje od prijateljstva do neverovatne naše zajedničke energije i zajedničkog pristupa, načina koji koncipiramo naše koncerte, izvođenje dela, zajedničko muziciranje. Znači, 30 godina nam je prvi put sada dodelilo ministerstvo za naš jubilej. Pokušavamo da s muzikom ipak zajednički nekako doprinesemo, da je malo lakše. U Sloveniji sam sada već 24. godina ide i otišla sam sasvim slučajno. Međutim, kad sam otišla tamo, ta muzička škola, jako mala, ponudili su takve uslove da sam nekako potpisala taj ugovor i evo, posle se nekako život složio. Slovenija je zemlja koja zaista puno sređenih stvari, puno više, mislim tako kako bi trebalo da bude i kako bi ja poželjela svima da funkcioniše zdravstveni sistem, sve što je najbitnije, jeli? Tako da, eto, a ima mogućnosti pored rada sa učenicima, mogućnosti dosta da sviram, tako da puno sarađujem i sa solo pevačicama, sviram i solo, isto kamernu muziku dosta, tako da sam nekakvu kombinaciju, a i blizu je Slovenija. Dolazim često, uvek je to puno prijateljica, znači još iz osnovne škole. Svi sa kojim sam učila u Pestalociju su mi napravili takvo iznenađenje na koncertu. Pre 2 godine sam svirala evo, baš u ovoj sali sa Makedonskom filharmonijom. I iznenadili su me da su došli zaista skoro svi iz razreda, tako da je bilo to dirljivo. Nezaboravni moji školski drugari i posebna atmosfera.